Da, ali ona brzo šuta. Pa dobro je, ne, zapravo spora je dosta. Samo na nju se fokusiraš da radiš jako puno damage i onda se to balansira nekako. Da. Hoćemo Cloak of Meditation. A uzeo sam ga. Ok. Ne znam Ok, šta će mama. stao odin uzeo. A uzet će verovatno. Pa nije uzeo ništa. Od dreveta. To je dobar znak. Pa, Verovatno štedi. Za da, nešto. štiti, da. Pa vidjet ćemo. Sad kad se pokupi. Vidjet ću, Dobro. dobro. Nadao sam se. Da. Pošto je bilo takvih idiota kad ja igram Mage. Popilja mi pokupio, šta je hteo? Jao, nemoj me pivit, ne može da radi ovdje. Udano. Dobro, uspio si ga stimaš. Sad sraće pa su onima u boju. Pa ne tako već koliko mogu ne igram. Pa. Aj, vidio, pusti ih malo da diš. Zato što tako će samo jedan da prokrenu. Odjedno. Oči sam nazad. Da završim na DCS Bowl. Mora biti. Šta mi je bitnije, od DCS Bowl ili čizmica? Pa, zapravo zavisi šta je tvoj prioritet. Da, upravo si. Običavam više kontra od ovega, ali... Bože moj. Treba krasti. Fora je zašto sam ja uzeo DCS Bow je zato što igram uglavnom sam i onda ne želim da se oslanjam, povuci se. Idem po item. Dakle, ne želim da se oslanjam na druge ljude. I onda meni znači, pošto se u DCS Bow mogu da čistim lane. Dobro. Zbog toga sam ga najviše i uzeo. Ne, fuck, sjebao sam čizmicu, uzeo sam pogrešno. Zbog toga sam ga uzeo prvog. I konta možeš da ubiješ više ovih miniona i onda budeš veći level. Jel mi onaj, koliko miliona ide u porciju? Ja, neće priđem ulti. Gotovi si. Od strane kulice. Da, dobio sam double kill. Tako da ono, konstantno se isplatilo, samo je zezno zato što me ubacio po to je. Okej. To je bilo treko sam. Kako si ti umao? To meni nije jasno, ajde. Pogledaj koliko kilova imaju, pa će ti biti jasno. Jedan. A koliko mi smrti imamo? A ovo dvije. Ubio me toranj. Da, mene makar nije toranj. Dođe ovdje po manu. Ne, sad ću ti. Sjabio sam obicu da baš ko što sam rekao. Ne, to ide, ti imaš malo power. Nije nego uzeo sam za prerano, tako reći. Secured! Da. Dobro.
Kaj treba heal od njih, a? Pa ne baš, ne znam, ubijem ih čisto da bi ubio. Jao. Kažem, Znam, ne vredi, ne mogu povući. Da sam možda baciti ulti, ali sam se bojao da ću ga vistati. Nisam htio. evo puštanje, oni su istali tebe. Alo. Za meni nogicu. Tam sam skupio za sljedeći item. Pa nisam ti krio, ali ne možeš i na kraju, ali... Evo jako malo pavera. Evo sljedeći gol ću sastaviti nogicu. Koliko mi treba? 1000... Ej, imam sljedeća. Opa, sam je. Ok. Bežite od mene. Beži. Znam. Sad čistim mi ono po svetu. Ne vredi na povoditi sol. Znam, skinuo sam i ovo nedovoljno. Makar se povući. Inače sol ima heal. Zato je jebeno. Pa, ako ćemo iskreno i kupiramo za healove. Ubit će ovaj kupiramo. Dobio ga. Nobi dalje nije uzeo ništa, ali kako se zove... Dobra igra. Što je vrlo neobično. Malo čudan bilo što je uzeo onda Mental Discord odmah. Nije toliko loše, ovo skupi dosta. Nema mane. Otići na mana buff. Okej, evo pomoć. Otići sastavim item. Tako da povuci sjerac i njemu ispovučem. Koliko to lepše zvuči kad ja kažem. Dao sam ti manu, super. Znam, ali idem po item. Otišao sam i kupim ničem. Dolazim. Da. Znao sam 110, beži. Vratil sam... Stan. Fuck. Uhvati ga, ima malo. Spor sam poprečen, to je malo opasno po mene. Malo ti jebe. It's time for Hasten Totalis. Konačno. Pokušaj da me dobije, ali se zajedno. Okej, ako možda mu otkineš doći s ultijom. Htjela sam se na pola i... Samo da vam pokupaju su buff damage. Dobro, doću sa strane, so, hoću da... Okej. I ubio me. Moram ga ubiti. I mi smo njega. Znam. Jebote, kupilja mi izgleda kao da si gejga. Kad poveća speed. Znam, tamo je cooldown baš. Da, ali su za mnom, da. Bukvalno imaju kill za kill. Divo. Pa ne baš, imamo 10 killova. Ne, oni, kažem, oni imaju kill za kill. Ne kontaš.
Mislim, imaju smrt za svaki kill. Da. Dobro, kako je to bio secure. Light. Sad bi mu rekao, no problem. Da. Dobro, možete prvo da uništite to, a ne jurite killove. Ko je kill? Pa vi. Jao. Ne! Idu kurac. Beži. Spašavajte me, decu. Pa, Uuu. ja sam utekao. That shit was close. Da, zato što sam ja bacio na ovoga ability i onda je Odin mogu ga dobije. Thank you. Ne ga toliko loša, Odin sam puno secure killove. Ja bih zato i ne igrao loš. A nije baš, ako ćemo iskreno. Šta? Ne, kad pogledaš, on od tebe ima 20 golda više, a ti imaš najviše u timu. Ima više killova. I ti imaš više. I Dobro, to ti si, kažem, loše securaš. Eto viš, tako si kvalitetno securao. I sad će ono onda secure. Neće uspjet zbog Kupidona. Neće ni ja uspjet. Prilično je brzo pička u materinu. Čuvaj se ti da te nema bode. Ovdje je nazad. Jesi ti to bio za boss zid ili? Nisam Došao tu s sam, tebi učinio. Došao sam tebi da pomognem. Teo sam da... Op, beži. Beži! Napravim mjesto. To je bio... Aj, trči po kill i to žešće. Da, ali nisi treba staneš ispred mene s tim. Nisam ni skontao da sam stao ispred tebe. Samo sam bio aktivirao ulti. Da im otkinem čisto da se ne kući puno. Dobro. Dobro, kill. Sad završimo ture, ova partija može biti gotova još kad. Nemamo milijona, ti dolaziš s pre milionima. Da, i nahilovat ću s malo. Nisam upgradeovao. Nisam upgradeovan. A, da. A ja to uglavnom ne upgradeujem. Zato što nisam healer. I'm just an asshole. Nisam support. Nešto znam kako da. Ovoj partiji nam baš treba zbog njihovog susama. Imam blink, brate, to je nešto najgore su za mnom. Blink. Marš! Pogledaj šta me ubilo. Šta? Joust Archer. Jebeni strelac me ubio. Za mnom imam blink, tako ja mislim. No. I kako nisi dobio taj kill, samo to neko mi objasni. Mislim da imaš item. Ne znam. Možda, čak vidim. Ne. Prvi ću stvoriti. I zaboravio sam drugi relik, dobili su Phoenixa. Aj, čekam ih sad ovdje, ako će backdoorovati. Ako iskoče naprijed, neće backdoorovati. Dobili mi Wargreaves. Ali okej.
Ako trebaju uzmem, pošto sam ja zaboravio i relikt. Znam minimal. To se neće desiti upravo. A ti puno izlećeš, a ga gledamo ako nam dođe sa strane. Lično to. Možeš je uhvatiti? Neću. Znači neću da izlećem, ne znam gdje je sas. Tako ću sa strane da vidim ovo. Ne, mene bi ubio, trebaju mu svi ability, ako ih baci sve, vas dvojica ćete ga ubiti. To je sa strane Assassin. Da, vidio me, zato sam povukao. Ja, oni su sad tog Feniksa. Đido. Hoćeš uspet neko? A da, ali kad neće niko da se približi. Oko to. Op, najbali smo. Bežim. Ulti. Ono što sam gotov. Ovdje neće uopšte da priđe. Nije, a ovo ima to najviše sustaina. To je na sustaina najviše. Ne, u kurac. Ispravi. Znam, nego sam sad Droć. To sam sam. i ne vredi. Skrajli ga. Da kupim Wartore. Da li smo dobili ono sanje? Ovo su kaco ovoga vidio, ne tu da ne radiš. I ne radi. Malo beži. Koliko pređe on meni odradio damage? Mislim da će mi biti hitno, ali ću morat da uzmem mali Deathbringera. Da. Ponovo se ono govno ćemo ga očistiti. I da, kad sam mislio na Warda, nisam mislio, ne znam da si ih ti uopšte postoje tamo. To sam. Nisam mislio da ih postojiš kod budemo ono sa strane, zato što nam je tu bitno da dolazi. Tu pusi. I ne mogu vam pomoći. Nemam ništa, apsolutno. Sad ne. Dobre, očistio sam se. Nismo dobili budemo, ja. Nismo, stare, možeš da ga dobiješ. Ovo stvarno vredi, milijoni su u bazi. A to je razmišljao se, ali dobro. Nema po damage buff, ne. A kako mi je sladak ovaj word? The product placement, the... Truji se da staneš s usama.
Makar da ga ovaj stavio u kavezu, da sam ja bio van kavezu. Dolazi sa strane. Ovo što ako neko blinku, nek blinku notine. Ja neću nam dam tu šansu. Redi, on ide iza. Pokušava da backdooruje. Da, vidim. I vraća se. Uhvatit ćemo ga. Teleportao se ovdje sa strane. Bio sam animaciju. Ne gledaj, već pobjegu. Ne završim item. Vjerojatno pričaju na Skype. Vjerojatno. Jebote! Brš. Šta te ubilo? On. Backdoor je stalo. Ja čovjek, ne vredim ništa. Ne sad ljudi koristio. Gotovi Tako smo, da pa kad da bi pobegao. Da, pogodio sam. Koristio ulti od pobegao. Najbolji smo ga krenuli na kupanje. Da, gotovo. Jao, koliko damage a pokušat će do backdoor, samo pokušavaju do backdoor. Samo to ne. Nemoj da isteram mi ovog kraja. Samo kad bi odin tanku od jebenom pornjem, radio bi mi na donu damage. Spawners. Što mi nisi rekao? Pa, nisam skontao. Se nije desilo. Ali lepo sam cijelu partiju vi koji nam trebaju u Warcraft. Bio je na otvorenom videu. Nemoj da pizdiš.